Srbija među najboljih 8 ekipa u Evropi, posle remija sa Španijom i plasmana u četvrtinu finala Evropskog prvenstva u Mađarskoj, razgovaramo sa selektorom Aleksandrom Lukovićem. Selektore, čestitke pre svega, prvi utisci. Hvala puno. Pa, još sam onako pod utiskom generalno, jer se utakmica tek završila. Mislim da čestitam pre svega momcima. Nije lako vratiti se posle one prve utakmice na kojoj nismo bili sjajni. Ja se uvek nekako vraćam na nju, zato što smo svi negde očekivali da startujemo kako treba na turniru. Mislim da smo odigrali posle toga dve dobre utakmice. Danas rezultat 1-1, defanzivno smo, ajde da kažem, mogu slobodno negde da kažem, dosta korektni bili. Ofanzivno moramo puno bolje da kontrolišemo utakmicu, pogotovo protiv ekipa koje svoju igru baziraju na posjedu, kao što je Španija. Ali momcima zaista svaka čast, sve čestitke na prolazu među osam. Sada trebamo dobro da se odmorimo, regenerišemo i pripremimo utakmicu sa Poljskom. Takođe, zahvalio bih se svim našim ljudima koji su došli da nas bodre i danas i na prethodne dve utakmice. Ja ih pozivam i voleo bih da ih bude što više na utakmici četvrtfinala protiv Poljske. Može se reći najbolje kada je najteže. Pa dobro, ja zaista ne bih voleo da se upadne u bilo kakvu euforiju. Zaista, a mi smo negde skloni tome, da idemo negde od sjaja do očaja ili u jednom trenutku ništa ne valja, pa onda sve sjajno. Nije to baš tako. Znači moramo da ostanemo čvrsto na zemlji, da verujemo ono što radimo i da se pripremimo dobro za eliminacionu fazu.